Rekao sam vam da to, mislim, rano je. Rano će biti još neko vrijeme, mada je to u šestom mjesecu. Dakle, to su stvari koje se vrlo često odlučuju zadnji tren. Bila je Kolinda, ali tako? Šta sam vam rekao tada? Dakle, ok, što se mene tiče, da je Sanader, pa može. Dakle, ono, neko je naš. Ali podržali bi ga u tome? Pa, iskreno, mene tu niko ništa ne bi ni pitao. Ja uopće ne znam kako bi se ja tome mogao suprotstaviti. Kad bi mogao, ne bi se suprotstavio. Dakle, to će biti dogovoreno na jednoj vrlo uskoj razini, dakle, u vrlo uskom krugu država i centara moći, a drugi će s tim biti suočeni i ukoliko netko ne bude imao baš izričit razlog protiv i zbog toga blokirao jednoglasje, to će onda proći, ne?